Za mene je takmičenje počelo pre nekih 20 godina, kada sam imao i polazio u osnovnu školu sa nekih 7. Počeo sam da se bavim fudbalom. Nisam ni slutio da mogu da dođem do nivoa na kom sam bio neko vreme i da uradim sve što sam zapravo uradio u fudbalu, ali nije bilo nešto pretjerano puno. Pauzirao sam sa školom 1 godinu, krenuo sam da se trudim da to bude nivo koji sam možda zaslužio to vreme, ali povredio sam se sa nekih 19 godina, da kažem, i to je bio kraj moje ne tako sjajne blistave karijere. Seo sam igronicu u bloku sa 2 drugara koji su sa mnom igrali fudbal, došli smo i seli smo kao da odigramo malo igrice, da odigramo taj kanter. Krenulo je to neko igranje, 1, 2, 3 dan, 5. dan. Jeste mi to bila zabava i konstantno samo zabava, dok u jednom trenutku nisam shvatio zašto ne bi pokušao nešto ozbiljnije da uradim ovde, jer ceo život se takmičim, navikao sam da protiv ljudi se uvijek u nešto takmičim, pa makar to bila i 3 boda na tabeli. Jednostavno, kada pobediš, mnogo lep osjećaj koji ne možeš da zameniš ni sićem. Zapravo, takmičarski sam krenuo da se bavim kada sam odlučio da iz neke drugarske ekipe pređem u, da kažem, malo više ozbiljniju ekipu koja je spremna da vežba, da napreduje, da proba da uradi nešto na našoj domaćoj sceni. Počeo sam da igram sa Balom i Davidom, koji su me onako, da kažem, uveli u ceo sve takmičenja, proces igranja, koliko zapravo treba da se igra, šta treba da se radi tačno na mapi da bi uspeo da napreduješ. I to je bio neki početak gde sam ja shvatio da to je to, krenuo sam da se bavim nečim što je uzelo maha u tom trenutku i mogu samo da krenem da napredujem. Iz ove sadašnje ekipe izdvojio bih Ševa i Davida u ljude koje mnogo dobro poznajem. Apsolutno svaki njegov pokret na mapi, van nje ili šta god da je radio u tom kantoru, ja prosto znam kako da se postavim u odnosu na to gde je on i kako da zajedno funkcionišemo najbolje što možemo. Kada je došla na scenu prva CSGO Liga Srbije, kada je došla na red, zapravo smo se skupili samo da bi odigrali turnir, jednostavno da bi ispoštovali ljude koji su napravili i da ne propustimo jedan od retkih turnira koji se događa u Srbiji. Dogovorio sam se sa Ševom i Hunterom da odigramo to, nismo znali koga ćemo da pozovemo još uvijek u ekipu. Odlučili smo se za Xeroxa i za Nexu tada, sada smo Xeroxa zamenili sa Davidem kako bi ova ekipa mogla da dostigne neke više ciljeve koje smo među vremenu zacrtali. Došli smo do nivoa koji je za nas iskreno bio neočekivan. Mnogo je dobro kada posle nekog vremena se opet sastaneš sa istim igračima s kojima sam bukvalno počeo da igram još od 2011. David nam je donao dosta promena u ekipi i mislim da će to mnogo značiti sada za ovu završnicu, naravno i za dalji tok igranja, pošto ne stajemo na ovome, idemo dalje. U online delu smo bili prvi, imali smo samo 2 poražene mape, tako da mislim da imamo najviše šanse da osvojimo to. Svi smo dobri drugari, svi se dobro slažemo, mislim, pričamo i privatne stvari i u vezi kantera, naravno. I tako, nemam šta posebno da kažem u vezi toga, mislim, inače, odavno smo svi dobri drugari, dok još nismo bili u ekipi. Mislim da sam prevazišao tu tremu što sam imao na početku. Sada mi je sve okej, da kažemo. Mnogo bolje se slažem sa sada igračima nego sa nekim prethodnim koji sam igrao. U Gamepubu je nekako mnogo opuštenije, nije toliko napeto kao što mi je tamo bilo. Mnogo bolje sam se uklopio. Iskreno da budemo, očekujemo da se plasiramo u Indoneziju i odemo na to finale. Naravno, neće biti lako, ali daćemo sve od sebe.